Dobrodošli na sastanak poslovnih saradnika Srbije i Crne Gore. Žao mi je što koristimo Zoom platformu, radije bih, više bih voleo da smo uživo, ali šta da radimo, takva je situacija i evo, vidite da su neke cifre krenule da se popravljaju, odnosno nadamo se da će nas otvoriti i omogućiti normalno da komuniciramo, da se družimo i da poslujemo. Jako mi je drago da je jedna od odnosno glavna tema našeg današnjeg seminara jeste Global Rally koji je prošao. Imali ste priliku da pratite to putem jedne jako dobre platforme, fantastična organizacija, ja mislim najmodernija tehnologija koja se iskoristila da bi se čar i veličina Forevera predstavila na najbolji način svim poslovnim saradnicima. Malo jeste falilo energije i nekog huka i neke komunikacije koja nas interakcije između publike i predavača. U kojima radimo i funkcionišemo, ja mislim da je ovo bio neki maksimum. Što se tiče poslovnih rezultata, evo, rekao bih vam sada već, prošao je prvi kvartal 2021. godine, Srbija je na nekom nivou prošlogodišnjih prometa, prošlogodišnje prodaje, to je jako dobar rezultat. Crna Gora je povećala svoje poslovanje za skoro 50% u odnosu na isti period prošle godine, praktično 53%, i otprilike do kraja godine očekujemo još jedan dodatni boom u Crnoj Gori. Ja se nadam i novim kvalifikacijama, verovatno mi je išli na jedno dva Eagle menadžera za sada, ali potom ćemo da vidimo. U svakom slučaju, velika čestitka. I ono što je jako interesantno, evo, pokušali smo na globalnom nivou da ovu pandemiju i odsustvo događaja uživo nadoknadimo time što kvalifikovanim saradnicima šaljemo takozvani pin card paketić, odnosno značku koja je u jednom vrlo lepom i ja bih rekao galantnom paketu, odnosno sa jednim pismom i direktnim obraćanjem Grega Mona, predsednika kompanije, kao znak zahvalnosti za sve vas koji ste osvojili neku kvalifikaciju i još uvek niste u prilici da lično dobijete tu značku, pa na ovaj način smo hteli to da kompenzujemo. Proverio sam sa momcima iz magazina, dosta to dobro funkcioniše, a opet, kažem, nadam se da ćemo vrlo brzo biti u prilici da to odradimo i uživo, odnosno da imamo neki seminar, makar i na otvorenom, u zavisnosti od toga šta nam budu dozvolili vlasti. Što se tiče Global Rally-a koji je za nas, videli ste da je kompanija više nego velikodušna, da je podeljeno preko 18 miliona dolara u čekovima, odnosno takozvanim 13. platama svim saradnicima. Sve su to ljudi od krvi i mesa, imaćete priliku i danas da čujete neke od njih koji su i među nama, što znači da je moguće i na prostorima na kojima živimo i radimo osvojiti sve to i da nije to samo bajka i neka priča koja nije realna, a videli ste da je i kompanija maksimalno okrenuta ka poslovnom saradniku, stvaranju što boljih uslova za rad. I ono što mi je jako drago, na nekoliko mesta se i Greg dotakao osoblja koja radi u FLP-ovim predstavništvima u celom svetu. Ja mogu samo da kažem da sam ponosan na ekipu koja radi i u Srbiji i u Crnoj Gori, koja radi za Forever Living Products. To su ljudi koji su odradili stvarno veliki posao. Mislim da nam je promet preko paketa dupliran, a nije bilo nekih velikih kašnjenja. Tako da jedno veliko zahvalnost ja dugujem i mojim zaposlenim ovde u Beogradu i ekipi koja nam pomaže u Crnoj Gori. Videli ste da su predstavljeni i novi proizvodi tokom Global Rally-a. Naravno, vaše pitanje je kad ćemo dobiti nove proizvode.
Ono što mogu da vam kažem za sada jeste da novi proizvodi, ja sam dobio dokumentaciju koja je vezana za nove proizvode, za neke već mogu sad da uđem u proces registracije, a za neke ću morati da sačekam dodatnu dokumentaciju i moram da dobijem uzorke. Uzorke tih proizvoda. Što se tiče toga, ja očekujem da ću do kraja meseca dobiti uzorke i moći da komplet započnem proces registracije, prvenstveno za ovo aloje sa mangom, a za ostale proizvode, kako ih budem dobijao, tako ću i ući u proces registracije. A što se tiče uzoraka, odnosno onih kesica, kako mi to popularno zovemo, zvanično sam dobio od Amerikanaca obaveštenje da otprilike kako budu obezbeđivali količine, tako će se i slati uzorci po celom svetu, obzirom da smo kao regija šesti u svetu, potrebno, odnosno imaćemo neki primat u distribuciji i dobijanju tih novih proizvoda, odnosno starih proizvoda u novom pakovanju. I ono što verovatno zanima, što se tiče sada, kako bih rekao, starih proizvoda, odnosno deficitarnih proizvoda, nama otprilike u ponedeljak ili utorak stiže roba, očekujem da stigne pa skoro sve što nam je deficitarno. Nažalost, ovog puta kic nam neće stići, ali bi u maju trebalo da se tržište sa kicom stabilizuje, barem je tako obećanje, odnosno informacija koju sam dobio od logističara iz Holandije i iz naše regije. Ne pokušavam da se opravdam, jednostavno videli ste sami da je teško snabdeti sve države u svetu, pošto promet raste. Opet, imamo sreću da smo u regiji koja ima primat u dobijanju novih proizvoda, odnosno dobijanju i starih proizvoda. I još ovom prilikom bih hteo da vam čestitam i da vam se zahvalim na dosadašnjem radu, jer da nije bilo svih vas, ne bi naša regija bila na šestom mestu u svetu i to je baš onako za ponos. A umeđu vremenu smo dobili informaciju da smo kao regija dobili i neke dodatne nagrade za efikasnost u poslovanju, mi to zovemo domaćinsko poslovanje. U pitanju je jedna platinasta plaketa i jedna srebrna plaketa. Čekamo samo da nam tačno kažu koja država u našoj regiji je dobila šta, što znači u očima, u finansijskim očima naše centrale u Americi bili smo vrlo efikasni, ulagali smo novac tamo gde je trebalo, pokušavali smo da pratimo seminare i da bukvalno napravimo najbolju moguću kombinaciju za posao kada u uslovima pandemije, tako da, eto, drago mi je da je centrala u Americi to prepoznala. Što se tiče Global Rallya, običaj je uvek bio da svi naši kvalifikovani saradnici kada se vrate sa Global Rallya, mi ih ugostimo i u Beogradu i u Novom Sadu i želimo da čujemo njihove utiske sa putovanja, uopšte sa događaja, pa budući da ove godine nije bilo putovanja, nego smo svi virtualno prisustvovali tom seminaru, ne znači da nećemo nastaviti sa našom tradicijom i ja bih iskoristio sad ovde, evo, prisustvo svih nas da čujemo pojedinačno od svakoga utiske sa relija, od svakog saradnika ili ili bračnog para koji su se kvalifikovali bilo za Global Rally, bilo za Chairman Bonus, bilo i za jedno i za drugo, par reči i viđenje svega toga, prvenstveno da bi svi saradnici videli te ljude, čuli iz prve ruke i bili svesni da su to osobe koje su iste kao i mi, rade u istim uslovima kao i mi i prave rezultate, što znači da je osvojiti Global Rally, Chairman Bonus ili kombinaciju te dve kvalifikacije više nego moguće. Pa, evo, zamolio bih za početak Veroniku i Stevu Lemjanskog, koji su
osvajači i Global Rallya i Chairman Bonusa i u kategoriji su iznad 5000 bodova, da nam kažu par stvari, njihovo viđenje svega ovog. Evo, Veronika, hteo, reč vam dajem. Hvala što ste sa nama i podelite vaše iskustvo i vaše impresije vezano za Global Rally. Ne čujemo. Pa kako me ne čujete? Sad čujemo. Izvolite. Dobro sam. Ništa ne pričam ja. Nismo čuli ništa šta ste pitali. Nismo čuli ništa. Dobro, evo još jednom, hvala što ste sa nama. Zamolio bih vas da kao osvajači Global Rallya i Chairman Bonusa, odnosno na godišnjem nivou ste u kategoriji preko 5000 bodova, da nam kažete u par reči i par minuta vaše impresije vezane za događaj koji je bio prethodnog vikenda Global Rally, kako ste vi to sve doživjeli? Doživjela sam da je nije uživo, ali je bilo fenomenalno i fenomenalno je firma sve odradila da to bude najbolje što može da bude. I jednostavno ja prvo najponosnija sam na naše ljude iz Srbije koji su ostvarili i odradili jedan ogroman posao da i u ovim teškim vremenima budemo tamo i to u još većem broju nego do sad ikad. Znači jednostavno sa Makedonijom zajedno iz naše mreže odradilo više od 10 ljudi sa Makedonijom i Bugarskom, znači od naših četvoro i tako četiri. Da, etoro sa mnom. I Bugarska linija koja je izuzetno lijepo isto odradila. I ponosna sam na to što su to mlađi ljudi od mene i da će sve ići svojim tokom i znam da će biti još jako puno uspeha i jednostavno, ne mogu da vam objasnim, ja sam 24 godine u ovom programu i mogu da kažem da od mene ništa ne zavisi. I kad god neko misli da zavisi od njega, ne zavisi od njega. Ja zavisi samo toliko da odradi svoj osnovni posao, da odradi 60 bodova mesečno. I naravno, i da ima jednog menadžera sa 600 bodova i može da ode da primi ček. Ali taj kontinuitet koji ja predlažem, koji fali ljudima da red radi disciplina, da je to jedini način da uspete. Vidite koliko godina sam bila, 7 godina, sa mnogo manjim čekovima i naravno da su mnogi saradnici meni, u stvari posebno neki su govorili kako se ne stidiš da primiš ček od tako malo para kad si tako veliki menadžer. Kažem, pa znaš šta, ja odrađujem ono što mogu da odradim, ja ne mogu mjesto vas da živim, mjesto vas da dišem, ali ja uradim ono što mogu. I sad isto nisam vam puno učestvovao ni na čijem razvoju, ali meni je jako važno da oni su jako puno uradili za sebe, ne za mene, ne za svoje saradnike, nego za sebe su radili. Što su odradili 60 bodova mesečno i naravno sistem su poštovali sa 150 non-menadžerskih bodova iz ove godine. Znači, jednostavno, strašno, meni to strašno kad se neko hvali, kaže, ja sam ga podigla, nemaš ti nikog podići. Ti čoveče koji si tu sada i sediš, nisi još odradio. Ako ćeš ti odraditi 60 bodova mesečno kao menadžer i odraditi 150 na godišnjem nivou, imaš jednog menadžera koji radi 60 bodova. Ti si na čarvan bonusu, nema tu nikakve tajne, a to su sati i sati rada, reda i discipline, a ne pravila muđenja. Toliko od mene da danas, ja sam dobro raspoložen, da ste u zadnji moment probudio, dobro da vam pričam. E tako da, pričat ću vam sve što treba i ljubim vas, a jako volim moje saradnike. Svi su najbolji na svetu. I oni koji rade jedan bod, i oni koji radi više. Svako radi koliko hoće, a to sve dođe. Tako treba gledati na posao i doći će sve što hoćete, a samo što vi hoćete. Ljubim vas i srećno, iduće godine nas bude 10. Hvala Veronika, pa ne mora 10, može i 20. Nećemo sad da se... Ali može, pa ja nemam ništa. Ja bih volio da bude baš tri njih sa troje, da imaju tako velik ček ko ja. Dobro, to... Znači, tri, sve po tri menadžera sa svima.
Svi bi to voljeli. Baš pre neki dan kad sam pričao sa Stevom, ja sam rekao da smo mi kao firma spremni da isplatimo taj novac za čermu bonus čekove i trebalo bi ovih dana već da dobijete, odnosno se čujete sa Irenom da ispostavite te fakture. Dobili! Jeste dobili već? Dobili! Pa eto. Vidite kako je lepo već je na računu. A već je na računu. Već je na računu. Da. No, znači, mogu zvanično da kažem da firma koja u subotu proglasi da je neko osvojio neki iznos, evo, znači već utorak ili u sredu se taj novac prebaci. Tako da, drago mi je da smo solventni. To su najslađi problemi. Veronika je rekla da smo i u Bugarskoj napravili, uplatili su juče, znači sad će 2-3 dana koliko putuje onako transakcija, znači i taj deo će biti ovde. Bravo, svakako. Hvala kolegama iz Bugarske. Dobro, hvala Veroniki i Stevi. Marija i Boško Buruš su ovogodišnji osvajači Global Rallya. Nalaze se u kategoriji preko 2500 bodova i meni je drago da sve ove godine eto, poslujemo, razumemo se i da Marija i Boško imaju odlične rezultate, pa evo, hteo bi da ovom prilikom pozovem Mariju i Boška, odnosno Mariju vidim, Boško je verovatno tu negde. Boško je bio podrška, logističar i to jako cenimo i poštujemo. Marija, molim vas da prenesete svima nama vaše utiske sa relija i vaše neko viđenje kako je to sve izgledalo i šta ćemo dalje i kako ćemo dalje. Dobro večer želim svima, čestitam svim osvajačima, čestitam svim članovima Forever porodice Srbije koji su radili vrlo zdušno, jer ne bi bilo ovako lepih rezultata da se timski ne radi. Znači, Global Rally ne možeš samo osvojiti. To je u stvari podsticajni program koji je rezultat timskog rada, gde svi daju maksimum od sebe da bi se u stvari upravo osvojila ta najprestižnija nagrada Forevera. Što se tiče Global Rallya, bila su to tri neverovatna dana učenja, priznanja, zabave, slavlja, edukacije, motivacije. Sve u svemu, veoma uzbudljiva dana u poslovnoj godini. Ipak, energija koja se doživi upravo na tim putovanjima sa kojima nas nagrađuje Forever, ne može nikako da se uporedi preko online praćenja ovog programa. Bilo je veliko zadovoljstvo videti puno ljudi koje tokom svih ovih godina smo upoznali po čitavom svetu. Bilo je jako lepo videti i uživati upravo u uspehu svih naših iz Srbije, osvajača, koji su zaista, zaista odradili jedan fantastičan posao. I zaista sam najponosnija na taj deo. Posebno me je pogodio govor gospodina Rex Moona, takav čovek se samo jedan put rađa i onaj ko ga je upoznao, taj sigurno zna koju harizmu nosi gospodin Rex Moon i koji je to doživljaj biti u njegovoj blizini. Bilo je impozantno, zaista, organizovati za preko 30.000 ljudi jedan takav događaj koji prosto ne može ni da se opiše. Onaj ko nije gledao ne može ni da razume koji je to osjećaj biti deo Forever porodice. Ono što mi uvek željno očekujemo, a to je jedna od glavnih motivacija,
gde će se sledeće godine putovati na Global Rally. Ovog puta firma se nije izjasnila. Ali mi znamo da će to biti opet najlepše mesto i najbolje i verujem da će sledeće godine biti Global Rally-a negde u svetu. Ja navijam za Phoenix u Arizoni, pa sad ne znam šta će na kraju biti, to je moja želja. Sve u svemu, 6. mesto u svetu govori o jednom fantastičnom uspehu čitave regije i tog uspeha sigurno da ne bi bilo da nema jedne fantastične podrške, logističke podrške u svakom smislu, tehničke podrške iz naše centrale. Hvala Bane, hvala čitavom tvom timu koji radi za nas i sa nama. I to jedinstvo energije i timskog duha svih u Foreveru je u stvari donelo ove prelepe rezultate. Idemo putem kojim vredi ići. Verovatno da za neke nije lak, ali verujte u sebe, možete i svi mogu da urade upravo ovaj deo posla. Gradite tim, budite sigurni, verujte u sebe, jer zaista ovo je posao koji se gradi od temelja i koji vredi izgraditi. Za nas je bio poseban ovaj Global Rally. Slavili smo naravno i uspeh i kao roditelji naše dece. Zaista je bilo jedinstveno i neponovljivo. Radit ćemo sa čitavim timom da što više ljudi sledeće godine bude u grupi osvajača. Navijam za vas i želim vam vrlo uspešno 2021. godinu. Hvala svima na saradnji, na pomoći, na radu i na svemu onome što radite u Foreveru. Hvala puno. Toliko. Hvala Marija. Koji vam je ovo bio reli po redu? Ja mislim da je 21. U kontinuitetu. Svaka čast. Svaka čast. Ako se ne varam. Što se tiče lokacije, vi znate da ja volim da vam kažem i ono što ne bih smeo da vam kažem, ali zaista u ovom trenutku nemam nikakvu informaciju o lokaciji narednog. Mislim da stanje sa koronavirusom u svetu će diktirati lokaciju gde će to biti. Ali se iskreno nadam da će vrlo brzo i ta odluka morati da se preseče i donese, jer postoje neke države koje imaju jasno pravila i verovatno će se onda raditi na tim pravilima da bi saradnici mogli da otputuju. Tako da, evo, o tom potom držat ćemo, odnosno bit će još malo neizvesnosti dok ne budemo dobili tu informaciju. A napravili ste mi dobar uvod, svojevremeno je Duško Radović rekao, kaže, tucite vaše dete kad vidite da liči na vas. A kod vas bih ja to krenuo u jednom pozitivnom smislu, budite ponosni kad vidite da vaše dete liči na vas. I drago mi je da imamo, to je sada druga generacija Forevera u vašoj porodici, kako Aleksandra i Bođa rade posao, pa evo, Sanja i Bođa su nam stari osvajači Global Rally-a, osvajači Chairman bonusa i u kategoriji 2500 bodova, pa bih zamolio Sanju da nam se obrati, da vidimo, to je da čujemo od nje viđenje ovog događaja i neku perspektivu poslovanja u budućnosti. Dobro veče svima. Evo, Bođa je tu pored mene, ali obzirom na ove pozadine, ne možemo stati
oboje u ekran jer se onda zamuti, tako da tu je, Bođo, samo se javi. Tu sam, Vane, evo, slušam. Evo, Vane, prijavljuje se da je tu. Bođo i ja smo prvi put ove godine osvojili Global Rally. Znači, nismo stari osvajači, prvi put smo osvojili. Prošle godine smo imali čast da prisustujemo Global Rally-u kao osvajači Chairman's bonusa, ali nam je u 2019, znači 2019. smo završili sa 1380 i nešto bodova. Nismo uspeli da stignemo do 1500, ali smo zato evo ovu prvu Global Rally kvalifikaciju odradili odmah sa 2500 bodova. I pre nego što kažem bilo šta dodatno, mislim da je ovo sjajan uspeh obzirom na to da smo mi senior menadžeri. Dakle, mislim, naš tim je tek u povoju. Želela bih prvenstveno da se zahvalim našim saradnicima, da im čestitam na svim uspesima. Ovaj uspeh je došao, zaista naš rezultat je zapravo on oličenje jednog pravog timskog rada i napredovanja čitavog tima. U našem timu proteklih godinu dana izašlo je čak 6 sjajnih menadžera. Ono što mene čini posebno ponosnom, to je to što su tu naši mentori, znači uvek kao podrška, uvek kao vetar u leđa, i to što je na ovom Global Rally-u bila i naša Slađa, naša Slađana Vukojević, naš saradnik, i mislim da je to onako za svakog mentora posebno zadovoljstvo kada imate na jednoj manifestaciji kvalifikovanog i svog saradnika. Tako da je za nas zaista sve ovo bilo posebno. Žao mi je što nismo imali priliku da prisustvujemo ovako, jel, kako to već Forever zna da organizuje, nego je sve bilo online. Odajem zaista jedno veliko, veliko priznanje samoj kompaniji na organizaciji čitavog događaja. Ja znam koliki je izazov kada mi organizujemo naše sastanke, pa kad nas bude oko 350 ili 400, a kamoli za toliko ljudi. Sve je teklo savršeno. Meni je najznačajniji dan bio iskreno dan kada smo učili, jer to je ono što meni negde nedostaje u čitavoj ovoj priči, znači upravo te edukacije, i to je edukacija iz Forevera. Znači, ne da mi idemo okolo da lutamo, da slušamo i da tragamo, nego da slušamo ljude koji su uspešni u Foreveru. Na danima uspeha uglavnom pričamo mi koji pričamo i večeras, ali evo da vam kažem, i nama nedostaje da slušamo onako neke druge ljude iz sveta i da pokupimo neke nove ideje. I upravo je tome u tom pravcu i išlo, čitava priča je išla u tom pravcu sada na ovom Global Rally-u. Ja sam se zaista trudila onako da uvek pogledam iza svake reči koja je rečena i da dobijem neke nove ideje, i hvala prvenstveno na tim sjajnim, sjajnim predavanjima. Što se tiče same nagrade i samog čeka, mi smo to onako simbolično nekako odradili porodično sa našim mentorima. Imala sam ideju da to bude sa našim saradnicima, ali zbog čitave situacije ja zaista ne želim nikoga da dovodim u opasnost, niti da radim nešto što ne bi trebalo da se radi, tako da smo to odradili porodično. Otvorili smo taj naš ček koji je, kao i prošle godine, opet za nekih 50-ak dolara promakao što se tiče neke okrugle cifre. Šta mogu da kažem? Zaključak čitavog Global Rally je to da radite 4 boda, da budete disciplinovani, da negujete podjednako i vaše korisnike i vaše saradnike, da budete zahvalni, i na tome se insistiralo, i mi zaista kao porodica jesmo zahvalni što smo se ikada u životu sreli sa Foreverom, jer je nama Forever zaista promenio život. I evo, mi se trudimo nekako našim radom, svakodnevnim vrednim radom, da vratimo Foreveru sve ono što je učinio za nas za sve ove godine. Eto, to je negde to. Hvala, Sanja. Ja bih se samo evo nadovezao. Znate kakva je bila 2020. godina, kad je najveći deo vašeg posla rađen, odnosno Global Rally i Chairman Bonus. Mi smo uspjeli da celu tu godinu, pa ja bih rekao, da obezbedimo
najnormalnije poslovanje, redovne isplate bonusa, a znate sami šta se događalo sa firmama, pogotovo sad u posljednje vreme čujete da razno razne udruženja protestuju, te država pomaže jedne, druge, treće. Dakle, obezbedili smo da poverenje svih poslovnih saradnika u firmu ne nestane, da imamo robu na mišiće uveženu i da imamo redovnu isplatu bonusa. Ne mogu da se pravdam nestašicom pojedinih proizvoda, ali znate sami da je do mene, ja bih to obezbedio ovako ili onako. Dakle, nestašica na globalnom nivou pojedinih proizvoda, ali ste se vi znanjem, umenjem i iskustvom svi vi snašli i napravili neke zamenske proizvode koji su više nego dobra kombinacija za ono što trenutno nema. Tako da, što se tiče i nekog poverenja, neću se igrati sa tim, nastojaću da obezbedim idealne uslove za sve poslovne saradnike i u buduće, a svima vama hvala što eto, nekada ste imali strpljenja kada nije bilo tog trenutka, a opet radili ste svoj posao najbolje što znate i postigli ste svi fantastične rezultate i kako u 2020. i tako i u 2021. nastavljate. Svaka čast svima i šta da kažem, nekad se pitam i razmišljam naglas kako svi vi to radite, kako mi to radimo i onda ostavim da sve ide nekim svojim tokom. Hvala još jednom svima vama. Doktorka Marija Ratković, ja pokušavam da je pronađem. Doktorka, ne znam da li me čujete, da li imam nekoliko Marija, imam samo jednu Mariju samo sa imenom, poslao sam je zahtev, pa na redu bi trebala da bude doktorka Marija Ratković, naš Safir menadžer. Doktorka, jel, makar mi pošaljite poruku, samo da vidim pod kojim ste nazivom, kako ste se u stvari registrovali, jer sam pokušao da vas nađem po imenu i prezimenu, nema. Samo sam imam nekoliko Marija, ali nije doktorka Marija Ratković to. Čudno mi je zato što sam jučer razgovarao sa njom i zamolio sam je, zato što je uslov 100 i više, ušlo i niko ne može više. Pa meni je žao, ako umeđu vremenu... Evo, izvinjavam se svima, znam da moja platforma nema ograničenje i da sam uzeo i bez ograničenja vremenskog i bez ograničenja učesnika, a dobro, onda ćemo odraditi to, ništa, izvinjavam se što se to dešava, zamolit ću doktorku da snimi onda svoju poruku i obraćanje, pa ćemo je naknadno objaviti. A prelazimo dalje. Vlada i Nena Jakupak su osvajači i Chairman bonusa i Global Rallya i u kategoriji su 1500 bodova. Vlado i Nenka, koji vam je ovo Global Rally po redu bio? Pa prvi je bio 25. rođendan Forevera u Dallasu. I od tad svake godine, ili kao osvajači Chairman's bonusa, ili 1500, dve i po u stvari kako je bilo. O, pa da, svaka čast. 17 godina, eto. Da, malo li je. Dobro, vi ste imali kvalifikaciju krajem godine, što je samo jedna potvrda fantastičnog rada. Čestitam vam i na tome. I da čujemo svi iz prve ruke kako ste vi doživjeli ove rally, odnosno kakvi su vaši utisci, kako je vaše viđenje i prethodne godine bilo i kako će biti viđenje vašeg poslovanja u novoj godini. Pa mi smo super zadovoljni sa ovim kako je izgledao ovaj super rally. To jedan naš dobar prijatelj Milan kaže, za dobar seks je bitno ono što je u krevetu, a za odličan je bitno ono što je i pre i posle. Ovdje je bilo upravo sve to.
za ljude koje nisu kvalifikovane, treba da znaju, Amerikanci su nam slali poruke nekoliko puta, Mađari su nas zvali nekoliko puta, sve ne bili, sve funkcionisalo kao što je potrebno. Vanda je malte ne bila na usluzi kad je god trebalo. To je nešto što ne znam koja firma obezbeđuje za svoje saradnike. Sam rally mislim da je bio fantastičan. Prvo, motivacione predavanja su bila odlična. Ono što me najviše oduševilo u suštini su marketinška predavanja. Znači, sve to trajalo neki desetak minuta sa jako veliki broj konkretnih stvari koje smo mogli da naučimo i mislim da i mi ovde bi bilo dobro da naučimo i da naše predavanja budu slična tome. Da kad neko sasluša predavanje može da popuni svesto, a ne samo da ponekad sluša samo suvo teorija. Što se tiče promocije i čekova, normalno to je nešto što je najlepše i mislim da je jako dobro što posle evo, velike broje godina, posle dva čeka imamo četiri čeka u Srbiji. Ljudi koji nisu dugo u poslu možda i ne mogu da shvate koliko je bitno za svakog od nas da ima što više čekova. Znači, svaki sledeći ček može biti sve veći za nas koji smo osvojili, a svi oni koji nisu osvojili imaju više šanse zbog toga što mogu da prikaže ljude koji su to odradili. Znači, da je moguće na ovom prostoru sa ovim ljudima, sa ovakvim platama, da se uradi tako nešto. Posebno dobro za sve nas jeste ček od Veronike, naših sponzora, i mi se istinski radujemo što je smogla snage da uradi to, jer smo svesni koliko to može značiti i nama lično i našoj grupi i svim paralelnim grupama da idu dalje i da naprave mnogo bolje rezultate nego što su mislili. Moje predviđanje da će Veronika za godinu dve da dođe na nivo Berkića i to će tek biti onda prava motivacija. Znači, za sledeće dve do tri godine svi oni koji žele ozbiljno da rade imaju velike šanse na tom velikom entuzijazmu da grade svoje biznise i da urade stvarno mnogo, mnogo više što u ovom trenutku mogu da zamisle da je moguće da urade na ovo mesto. Što se tiče onog posle, i to su posebne iznenađenja. Zapravo, prvo isplatu smo dobili, konkretno mi preko 400.000 dinara, zato što nismo putovali na rally. Ako ste gledali tamo na sredini seminara, bilo je prikazano koliko čeka svakog saradnika od broja bodova koje je odradio, koliko će dobiti za ovu godinu ako se kvalifikuje, što je super stvar te kompanije odradila. I evo ga, kompletan iznos je bio isplaćen juče, okay. Mislim, u utorake, što je za svaku pohvalu, za svaku kompaniju. E sad, još par samo rečenica vezano za nas lično. Ja sam imao jednu povredu oka u prošle godine, imao sam 6 operacija oka, izašao iz bolnice, nadovezao se COVID, vratio se na 11 dana nazad, znači trećinu godine praktično sam bio van stroja. I u takvim uslovima odradili smo i Safira i odradili i 13. platu i 1500. Šta to sad znači? Ne govorim ovdje da bi se žalio da možda rezultat nije naš dovoljno velike. Ne hoću sve vas da ohrabrem, da mnogo ljudi koji nemaju takve probleme, koji mogu da rade 12 meseci u godine, znači limit je mnogo veći od ovo što smo mi odradili. I ovo je dobra prilika stvarno da se to odrade. I sledeće što hoću da kažem, ovo ne bi moglo da se odrade, da nemamo dobre proizvode, da nismo imali dobru logističku podršku. Što se tiče direktora zaposlenih, najmanje eto što može da se kaže, uradili su sigurno super posao i zašli su u susret svima nama uvek kad su mogli. I normalno velika zahvalnost sponzorskoj linije, da nemamo tako dobru sponzorsku liniju u ovim uslovima, ne bi ni mogli da uradimo ovakav rezultat. I normalno, još jedna komponenta uspeha jeste
dobra grupa, dobar tim, bez koga normalno ne može da se urade veliki posao. Još jednom vas sve pozdravljam, želim sve najbolje i eto, ajmo na tom entuzijazmu koji se sad stvorio da izgradimo još bolje i bolje rezultate u ove godine. Ja želim da čestitam svima, bez obzira u koju kategoriju su se kvalifikovali za Global Rally, dobili nagrade, dobili podstice, bilo kakve i vetar u leđa za ovu godinu. Ono što me raduje, što na majicama piše Global Rally od kuće, ali nisu napisali Forever, što se nadam sljedeće godine neće biti opet kod kuće nego negde. Neće biti zauvek kod kuće. Pa maštali smo da budemo na Bini kada dobijemo tu lentu Safira, ali eto, bili smo sa saradnicima kad se to desilo, bili su saradnici sa nama kad se i otvarao ček u subotu, ali ništa ne može da nadomesti to neku emociju i sve to kad smo negde u nekoj velikoj sali sa velikom grupom ljudi i sa svim timom saradnika. Sad je to par ljudi moglo da bude sa nama zbog ove pandemije. Eto, srdačan pozdrav svima i još jednom hvala i sponzorima i saradnicima i da ne ponavljam Vladine reči. Pozdrav. Hvala vama i vaš rezultat i rezultat svih saradnika počeo od novusa, odnosno povlašćenih korisnika, kako ih sad zovemo, pa do Diamant menadžera su dali jednostavno fantastičan rezultat u ovoj godini i to nam je Veronika još davno pričala da isto cenimo i apsolutnog početnika koji ulazi u posao, ima super ideju, kao i iskusnog menadžera i poslovnog saradnika. A evo, iskoristio bih sad, evo, doktorka Marija Ratković mi je na vezi, ona nije uspela da pristupi preko platforme, pa bih ja pokušao sad da na ovaj način preko telefona, ako je uopšte moguće, da samo budite na vezi, molim vas. Da se ulogujem. Ništa, evo, ja sam vas, sad ste uživo, da li čujete vi dr. Ratković, svi koji ste na platformi? Čujemo. E, doktorka, evo, pokušat ćemo na ovaj način da čujemo i vas. Hvala vam što ste deo ove ekipe i vi sigurno imate iza sebe više od 20 Global Rally-a. Vi ste kvalifikovani za Global Rally i u kategoriji ste od 2500 bodova. Da li biste mogli da nam prenesete vaše utiske sa ovog relija i uopšte prethodnog vikenda, šta se sve izdešavalo, kako ste vi to doživjeli? Dobro večer svima. I moram da kažem da mi je pre svega žao što nismo otišli u Australiju. Sam ja sada po drugi put to odradila, ali viša sila. Rally je bio lep, ali ja moram da kažem, odličan, ali ja moram da kažem da nikad ne možete da osetite tu energiju koju osetite kada ste u sali. Jer ovo ste dobro rekli, da sam mnogo puta odradila. Ja sam prvi put bila na reliju avgusta 1999. godine, kada su bili samo Stevan Lomljanski i Veronika. Znači, i to je za mene bio prelomni trenutak, da budem iskrena, kada smo bili u Anaheimu i kada sam shvatila kakva je firma Forever Living. I kada sam još donela odluku da ću uvek biti u Foreveru. Da se vratim na sadašnji reli, na ovogodišnji reli, zaista je bio savršeno odrađen i zaista su se trudili da se oseti ta energija, jer je veoma bitna za ceo taj doživljaj i za rad. I posebno mi se dopalo dodela čekova, onih najznačajnijih čekova, da su zaista bili
zaista su me oduševili, toliko su bili svaki za poseban način jer odrađen i naravno uvijek se setim i pred gospodin Greg Mon što je rekao, dve najvažnije stvari su uspjeh, entuzijazam i upornost. Ja se s tim potpuno slažem jer evo tokom ove 24. godina da sam u Foreveru. Bez te upornosti naravno ne bi bilo uspjeha i moram da kažem da sam ja oduševljena i poklonima koji smo dobili. Znači Forever vam uvijek poklanja, da kažem, ima posebnu pažnju, vam poklanja svakome. Ja sam bila zaista oduševljena kada sam dobila taj poklon, a ujedno ja moram da čestitam svim osvajačima ovaj Global Rallya, ali naravno posebno svojoj strukturi, doktorki Snežani Kontri, Lauri Lepović, Sonji i Nebojši Knežević i u Makedoniji doktorka Roza Gelevska i Jelena Gelevska su osvojile čekove. Tako da sam ja zaista presrećna što imam sjajan tim koji me prate evo godinama, tako da sam zaista, zaista ponosna na njih. Hvala vam. Ja imam jedno pitanje za vas. Ja znam da ste do skora relativno prelazili velike kilometraže godišnje, to je bilo i po 50.000 kilometara godišnje, to mi je vaš vozač pričao, ne računajući avion, odnosno putovanje avionom. Da li vam nedostaju ta putovanja i da li uopšte uspete da nadoknadite na neki način to što ne možete da putujete i da budete sa vašim saradnicima uživo? Da, pa ja sam godišnje prelazila između 50 i 60 hiljada kilometara s automobilom, ono što ste već rekli, bez aviona, autobusa i tako dalje. Naravno da mi putovanja nedostaju, jako mi nedostaju, ja sam se teško se prilikavam na online, eto, zahvaljujući Zoomu držim i prezentacije, ali nedostaju mi putovanja, ja sam se naravno vakcinisala i čim se stvore uslovi, iskreno rečeno, prvo putovanje će biti u Makedoniju, a zatim sa Crnu Goru. Da, baš kad ste pomenuli Crnu Goru, mislim da se taj entuzijazam i upornost koju ste vi i Sonja i Nebojša i Laura i Ana zajedno sa firmom koji ste imali prethodnih godina da su sada počeli da daju rezultate, onako baš jedan lep rast, jedno lepo tržište kako se razvija. Slažem se, vidite, kada je reč o Crnoj Gori, upornost se isplatila jer sada u Crnoj Gori imamo fantastičan tim zaista saradnika, da imamo 3/4 menadžera, tako da je Rita Aleksandra ima u strukturi novog menadžera, tako da se ta upornost i tekako isplatila, tako da se nadam da ću uskoro doći, ići u Crnu Goru i da ću moći i da se vidim uživo, jer kažem, sve je to lepo online, ali je drugačije kada se vi pogledate oči u oči i ta pozitivna energija je nešto posebno. Da, bukvalno tako. Doktorka, hvala vam. Da li imate još nešto što biste nama rekli? Šta bih rekla? Da je Forever Living zaista najbolja firma na svetu i da u Foreveru su takva prijateljstva. Da, vidite, ja sam bila u subotu jako srećna kada sam videla čekove koje su moji saradnici, da kažem, osvojili. Verujte, to nije priča kao da sam ih ja osvojila. To je toliko jedno veliko zadovoljstvo i ja tvrdim da nikad ne možete, da kažem, u običnom poslu da imate takva prijateljstva kako imate u Foreveru, da je to daleko više od poslovnog odnosa. I samo da se podsjetim mog supruga, moje saradnice iz Makedonije, Dragana Gelevskog, supruga doktorke Roze, koji je pre par godina rekao doktorki Snežani Kontri i meni: vi ste nam više nego rod, nas dve.
Ja mislim da smo time sve rekli, da sam time sve rekla. Šta znači forever? Zaista. Jest, to je nešto posebno i ko shvati, samo moram nešto da još da kažem. Meni je žao što mnogi saradnici ne shvataju da zaista mogu da budu uspešni u foreveru. Svako može da uspe samo kada donese odluku. Osnovno je doneti odluku i naravno raditi na tome. Imate mentore i zahvaljujući koji će vas voditi kroz program da stignete do vaših ciljeva i do vaših snova. I zaista kada se kaže da je u foreveru samo nego granica, da to nije samo tako neka izjava, nego to je zaista tako. Ja sam se mnogo, mnogo puta uverila s obzirom da sam eto 24. godinu u foreveru. Bog me, svaka čast. Hvala vam. Evo ja javno se izvinjavam pred svim mojim ljudima koji su na Zoomu večeras što nam se vi na ovaj način obraćate, ali ipak smo evo našli tehničku mogućnost da vas i čujemo. Zaista ću da proverim, pošto znam kad smo imali prethodni webinar sa Crnom Gorom da uopšte nije bilo limita, imali smo i preko 100 ljudi na platformi. Proverit ću šta se događa, pa to mi je za nauk za svaki seminar u buduće. A evo, nadam se da mi ne zamerate što smo ipak na ovaj način uspeli da da vi prenesete vaše impresije svim učesnicima. Pa dobro je da smo se ipak čuli, jer ja moram da priznam da sam se žderala, jer je nekoliko, negde u 6.20 Aleksandra mi je poslala poruku, ja volim da odmah odgovorim preko Vibera, savet, i posle toga sam se uključila i ne može, i već je pisalo 100 osoba i ždevala sam se, nemam reći, tako da se ja duboko izvinjavam što se nisam pre uključila, ali evo, hvala vama što ste našli tehničku mogućnost. Pa, ko nađe način, to je vezano i za naš posao. Hvala vama, sve najbolje vam želim i sledeći put će nam platforma biti otvorena za 500. Ja ću sada provjeriti šta se događa. Hvala vam što ste se javili i hvala vam što ste mi omogućili da ipak govorim. Sve najbolje. Hvala. Nadam se nekom i brzom viđenju uživo, što se kaže. Pa ja se nadam da će se forever pre svega u Beogradu otvoriti i da možemo da dođemo uživo u firmu. Pa dobro, to zavisi od onih sednih čikica što sede tamo u onom kriznom štabu i kada oni kažu istorijsko da, onda ćemo da otvorimo sve to. Nikakav problem što se mene tiče. Vi možete i sutra svi da dođete, ali bojim se šta će preko sutra da bude. Da. Jer ja moram da priznam da sam ja krenula sa prezentacijama po Vojvodini. A pa dobro. Dobro. Znači, ovo mi, što sam rekla, Makedonija i Crna Gora, to mi je malo dalje put, ali ja sam počela sa prezentacijama po Vojvodini, uživo. Ja verujem da veliki broj saradnika i radi već prezentacije, da su počeli sa manjim grupama, što je opet u redu, a sad i kad dođe lepo vreme, bit će lakše to na otvorenom određivati sve, tako da to je jedna od prednosti. Jer lično mislim da je kombinacija online i offline da je najbolja. Da. To je moje lično mišljenje, da se zahvaljujući online može brže doći do novih ljudi, ali bez offline-a ništa. Bez direktnog susreta sa saradnicima. Slažem se potpuno i to smo imali priliku da čujemo i do sada od predavača i na seminarima, ali znate kako, naše je da ponudimo svim saradnicima sve moguće, sve opcije, a da onda svi saradnici biraju ono što im je najjednostavnije, odnosno najefikasnije. Da, tako je. Hvala vam, idemo dalje sa učesnicima, sve najbolje, još jedno veliko izvinjenje i jedan veliki pozdrav. Hvala što ste se javili. Prijetno. Evo, uspjeli smo i sa doktorkom Marijom da porazgovaramo, odnosno da vam doktorka Marija prenese njene utiske. Ovde sledeći predavač, odnosno sledeći kvalifikovani saradnik koji će nam se obratiti jeste Laura Lepojević. Laura je
i Global Relija i Chairman Bonusa po prvi put ove godine, ako se ne varam, i u kategoriji 1500 bodova. Čestitka, velika, Laura, kako ste vi doživjeli ovogodišnji Global Rally i uopšte sve ovo poslovanje u prethodnih, ajde, ne 12, ali možda 15 meseci? E, hvala pre svega što mi čestitate. Pa Global mi je drugi put, valjda, ali nije mi se dalo, eto, da odem, da otputujem ni prošle godine, ni ove. Tako da, što bi se reklo, za bolje ne znam, tako da ja za bolji Global ne znam. Meni je ovo bilo sve fantastično. Sve što sam smislila da ću reći su prethodni osvajači već rekli. Ovom prilikom bih iskoristila, želim da čestitam svima i ko je osvojio Global i ko je osvojio Czech. Zaista nas je dosta. I znam da ćemo sigurno, da će nas biti još više i više svake naredne godine. Meni je Global, ajde tiša, malo ljubim vas vam. Meni je Global bio dobar, ajde da kažem. Prva dva dana sam pratila sama i to sam onako morala čak na kratko i da odjurim škola tamo vamo. Nekako nisam se organizovala sada da decu negdje izmestim na tri dana, kao što bi to bio slučaj da sam otputovala, a posljednji, ali sam uspevala dosta toga stvarno da ispratim, ali posljednji dan mi je bio fenomenalan iz prostog razloga što sam imala u gostima neke od mojih dragih saradnika i nekako smo to otvaranje čeka doživjeli svi toliko emotivno. Ja sam toliko imala lupanje srca da sam u jednom momentu, tako sam imala stvarno tahikardiju, da sam mislila ću morati popiti nešto. Zbog toga ne mogu da zamislim da sam taj ček otvarala u onoj nekoj ogromnoj hali pred onolikim brojem ljudi. Prosto to bi bilo stvarno neko ludilo. Ja to želim da doživim i znam da ću doživeti. I sada već znam da ću sljedeće godine imati saradnike sa kojima ću otputovati i sa kojima ću zajedno to doživjeti. Mi smo imali ovdje i situaciju, ajde sad nek bude anegdota, da smo toliko poskočile da je jedna moja saradnica tu, ja i sada ne pričam, da smo i kafu prosule sa stola i cirkus, onako smo, kad smo otvorile taj ček, to nismo mogli te emocije da obuzdamo. Ja moram da priznam da ništa nisam otvarala, ni tu kutiju, ni ništa pre vremena. Tako da sam nekako ponosna na sebe što sam istrajala i izdržala u tome. I za mene je to bio stvarno veliki doživljaj. Eto, pokloni su sjajni. Sad sve što su prethodni rekli, ja bih rekla da je organizacija sjajna, da sam se oduševila kako je Vanda bila tu za nas, kako su Mađari bili tu za nas, kako su Amerikanci slali mailove svaki dan, pokloni su fantastični, to nije samo reklamno, fora da ti pošalju, to je svaka stvar toliko kvalitetna, vrhunski kvalitet, sve što smo dobili. Tako da eto, sa Globalom sam oduševljena, posebno sa onim čekovima što su velike cifre, pa način na koji su to izvodili, to je stvarno, evo sad mi onako sve gori u stomaku kada o tome pričam. Sjajno. Čekovi su već isplaćeni, to je nešto fenomenalno. E sad, ono što se, i prvo sam inače žela da se izvinem Neni i Vladi Jakupak što sam ja telefonirala za vrijeme njihovog izlaganja, ali mi mame u Foreveru smo sposobne za multitasking i ja sam sve pratila što su pričali, a pričala sam sa doktorkom upravo da se dogovorimo i da organizujemo kako ćemo je uključiti. Htjela sam ja da izađem pa da ona uđe pa da se posle zameni. Eto. Svače izlaganje mi je bilo sjajno. Što ste vi rekli da smo mi svi od krvi i mesa. Eto, sada da ja više o Globalu ne pričam jer je stvarno sve rečeno. Samo želim, par rečenica kao, nadam se, motivaciju za sve one pred kojima je Global i Czech tek predstoje. Znači, što ste rekli, svi smo od krvi i mesa, to je tačno. Ja i svako ovo može, ko što je, što je već rečeno.
nekako najveći broj poruka sada, kad je opet ovo sve zatvoreno i kada je još loše vrijeme, kada je masa ljudi u nekoj onako depresiji, u nervozi, kratak fitilj, svi su kratkih živaca, ja ne znam kako kod drugih... Ali kod naših ne prati. Ja to nekako osjećam i sa klijentima i tako. Ono što hoću da vam kažem jeste da je sve stvar stava. Sad, ona pozitivna psihologija, budi srećan, budi pozitivan, to je odavno palo u vodu, ali činjenica je da ako nešto želiš da uradiš, da to stvarno možeš. Nemojte čekati, ljudi, savršen trenutak. Ne postoji savršen trenutak. Savršena slika sam ja i ovi moji lepi zidovi i ovaj dijamant. Ono što svako vidi na Instagramu je to i masu poruka dobijam gde svi govore, ali kod tebe to tako ide, ali ti nemaš problema, ali ti si svaki dan sređen, ali, ma nisam, evo od jutro sam još od treninga, evo namjerno zbog svih ovih saradnika koji su uspeli ovde da se uključe, ostali će dobiti snimak, namjerno hoću da vidite krvi meso, da vidite da niko nije ovde vanzemaljac, ovde su mi stvari od jutra što sam raspakovala s treninga, sad mi je Lana došla s treninga, na sred sobe sam ih stavila da jedu, ovde sređujem svoje registratore, dokumente neka unazad 10 godina, na sve to sam ispremila i šta bih sad rekla, i dok ste vi uvodnu reč držali sam spremila, ispekla njima večeru i stavila za šporetom. Znači, ono zbog čega ljudi ne uspevaju u ovom poslu je što čekaju sad neki savršen trenutak ili sad ne mogu da se uključim, dete mi ima trening ili mi je dete gladno ili sad radim ovo ili ono. Ne, sve se može, radite sve paralelno, opustite se i sve će vam ići. I eto, sada da ne dužim, želim zaista od srca da dam savjet svima da se samo opuste i da probaju paralelno kroz život da se nose sa svim obavezama i problemima, a usput da ceo dan rade forever, evo i knjiga mi je tu na pola, čitam ceo dan, pomalo kad stignem, možete. Niko nije od vas ni lepši, ni bolji, ni pametniji, ni zgodniji, ni pismeniji, ma svi smo isto. I svi smo isto i ono što je sjajno, da u ovom foreveru stvarno svako može. Imate mentore, imate sponzore i ako radite, svako će uspjeti. I ovaj chairman's, svako može da napravi i global, svako može da napravi. Nije toliko nedostižno i zaista nije strašno i nije teško to napraviti. Jeste zahtevno, treba da si vredan, da si uporan, da si istrajan, ali ćeš uspjeti. Ljubim vas. Pa hvala, nigde, ni u poslu, ni u sportu, ni u bilo kojoj branši ne postoji rezultat bez uloženog rada, odricanja, žuljeva, razbijenih glava, noseva i tako dalje. Znači, svi moramo da uložimo nešto, deo sebe ili celog sebe, da bismo dobili zauzvrat od kompanije, kao što su i vaši prethodnici rekli, ono što je vredno čoveka i dostojanstvenog poslovanja, tako da zaista je moguće živjeti u Srbiji i imati preko Forevera pristojnu evropsku, pa ja bih rekao i nadprosečnu evropsku platu, ali niko nije dobio to, nego ste svi vi to pošteno odradili, jer znate i sami da se bonus od Forevera dobija iz dva dela. Prvi deo je lična aktivnost i drugi deo je aktivnost saradnika. I da je praktično, bonus je proizvod te dve komponente, a ako je prva komponenta nula, to jest ako je lična aktivnost nula, vi svi znate da množenje nulom daje nulu, tako da od nekog pasivnog rada nećemo se baš nešto puno najesti leba. Ali dobro. Hvala, Laura, na iskrenom obraćanju, a ovi vaši utisci do sada o Reliju, da je super sve to tehnički, da je bilo sjajno i tako dalje, me je podsjetilo na jednu priču o piroćancu kad je kupio sladoled detetu i dete jede sladoled, jede ga mjesec dana i majka pita
muža, jel jede ovo naše dete? Kaže, jede svaki dan, pa ajde, kaže, da mu skinemo i celofan onda. Tako da, falilo je nešto, a to nešto ćemo imati kad se skine celofan, odnosno kada prestane zabrana i putovanje i okupljanja. Da, mislim da će ono eksplodirati od druženja i od... Nećemo u kuću ulaziti, što se kaže. Mislim da će prvi seminar biti do 7 ujutru. Ono, kafana posle. Pa prvi seminar ćemo vratno praviti na Ušću, pošto tamo nema limita kad je broj ljudi koji mogu da dođu. Hvala vam. Mogu još jednu rečenicu da kažem? Sad sam se setila da sam htjela to da kažem. Svih ovih godina, ajde, koliko sam ja pre korone bila u Foreveru, ne znam, 2-3 godine, jel? I sve to vreme sam znala da je Forever prava stvar i za mene najbolja stvar koja postoji i koja je mogla da mi se desi u životu. Ali sad kad je korona, kad su pukli ugostitelji, kad su pukle mnoge zanatlije, kad su pukli su mnogi, sada smo videli šta nam je Forever i koliko nam je bogovska firma i koliko nam znači. Znači, ako sad nismo shvatili da treba da se uhvatimo Forevera i da se držimo njega i da tu pravimo karijeru, odnosno ne znam kad ćemo shvatiti, na primjer, neko ko još nije krenuo. Eto, mislim da je stvarno ova korona donela ponešto, eto, ajde da kažem da nađemo i dobru stranu ove loše situacije. A to je da smo stvarno shvatili da smo u najboljoj firmi i ja sam jako zahvalna. Ja sam toliko zahvalna ovih dana da to ne mogu da opišem. Samo onako imam neki mir jer znam da sam u najboljoj firmi i da je to to. A to je jako dobar osjećaj. Pa dobro, ali da li to znači da ćemo svim tim ugostiteljima čije su branše bile ugrožene moći da ponudimo Forever kao neki dopunski posao da usluđujemo. Ako se nešto sliši u budućnosti, moći da imaju neki izvor prihoda preko Forever. Pa ja imam saradnice koje su šminkale, pravile torte tamo vamo, evo ih sad rade, više Forever. A tamo nema ni dinara. Jasna poruka za sve nas. Hvala, Laura. Hvala vam. Idemo dalje. Slađa Vukojević je meni nekako najprijatnije otkrovenje u FLK-u. Ove godine mene je fascinirala njena transformacija i što je najvažnije, ta transformacija se i dalje događa. I juče kad smo pričali, rekla mi je, danas imam neko snimanje, tako? Pa sam ja čak video i na Instagramu, šta bih mogao da kažem, sem da sam ponosan što ja mogu da sarađujem sa vama. Vjerujem da ne sam došao. I u kategoriji ste 1500 bodova. I sad bih zamolio da vi... Mutirajte se, ne čujemo ništa. Da vi uključite vaš mikrofon, a da svi ostali isključe svoje mikrofone kako bismo maksimalnu pažnju imali na vas. Izvolite. Ovako, dobro večer svima. I ovo sad mikrofoniju, to sam ja izazvala zbog mog straha od javnog nastupa koji ne je javno. To sve je uključilo. Ali sada se, naravno. Ja sam danas sada nadam se. Pađa, ne čujemo te, neko se nije mutirao, a glasan je. Gordana i Ivana nisu mutirane, pa nek se mutiraju, samo da ćemo te čujemo. Te molim vas, Gordana. Direktore, mutirajte ih vi. Evo sad. Evo sad svi mutirani. Samo da se vratim na Slađu. Slađo, vi možete da se odmutirate. Evo. Izvoli. Dobro večer svima, ponovo. Žao mi što nisam sve čula vašu najavu. I ja volim da čujem kako vi mene doživljavate od početka pa do dana današnjeg, a zaista jeste transformacija velika u meni. I ova večera sam ja napisala na tabli, ne dolaze lepe stvari iz zone komfora.
svaki izlazak iz zone komfora je mene malo promenio. To su te moje mikro promene koje ja najviše volim ovde i to sam doživjela samo u ovom poslu. I eto, želela bih da čestitam svim osvajačima i da se zahvalim direktoru na mogućnosti da pričam večeras. A najviše i najveću zahvalnost osjećam prema mojim mentorima, pogotovo prema Sanji Petković, zato što, ja kažem, ona je moja zlatna kočija i ja sebe nazivam jednom srećnicom, zato što sam bila u pravo vreme, u pravom trenutku, na pravom mestu i meni je Forever zaista promenio život. I moje okolini, moje porodici, naravno. Sam utisak, ovo je moj drugi Global Rally za ove 4 godine kako sam ja ovde, sad će 5. ove godine. I prvi put smo bili u Švedskoj i zaista je bio doživljaj fenomenalan i mogu reći da je to nešto najlepše što mi se u životu desilo u tom smislu tih nekih događaja. To je jedna žurka, bila životna žurka, sjajna, entuzijazam, strast, sve to nešto što nisam ni znala da ja to u sebi imam i ti ljudi su preneli na nas. Ovaj put kompanija se zaista potrudila da nam približi taj događaj i jeste bilo fenomenalno, zaista je osjećaj sjajan biti deo toga. Proslavila sam sa deo moga tima, naravno kao i Sanja nismo mogli da budemo zajedno zbog ove cele situacije. Nadam se da će sledeći put biti uživo kao i u Švedskoj. Mi smo iskoristili taj entuzijazam i tu energiju i pravili smo nove board visione, zato što eto, meni su energije, novi ciljevi, nove promene. Uspjela sam da prenesem i energiju na svoje saradnice, jer je to nešto što je naše gorivo, entuzijazam i energija. I čim sam dobila paket, ja sam morala da ga otvorim, zato što toliko bila srećna i radosna. I ja koristim te trenutke, jer zaista ne osjećamo svaki dan taj entuzijazam. I odmah sam upalila video i snimila se i poslala u našu malu grupu da ne ide dalje, jer to mora da se, oni moraju da se inficiraju sa tom energijom. I to je nešto što je naše gorivo. Gorivo svih nas, to mora da se deli dalje. Ono što se najviše pričalo jeste svuda u svetu o tom aktivitetu, da treniramo prvo da odradimo 4 boda, iako smo sposobni da odradimo 4 boda, možemo i više i tako probijamo svoje granice. Ja sam se bila iznenadila kada je Sanja objavila da sam završila 1000 bodova. Zaista sam neko, ja nisam ni o tome ni razmišljala, nisam išla ka tome, sad nešto da je to bilo podmoranje. Sanja je snimila taj trenutak koliko sam se ja bila oduševila i iznenadila kada je to proglasila. Zaista prvo kada se ne nadate i ne planirate, onda je doživljaj još veći. To što je sada Laura rekla da su mi ljudi od krvi i mesa i eto, moj strah od javnog nastupa zaista ne jenjava i ne prestaje i ja sam eto naučila da radim sa tim i tako nespremna i tako, da kažeš, u tom polju nesigurna, ja sam ipak išla nasuprot tome, išla u posao, išla da radim i zato nagrada i sledi kasnije. I eto, ja bih da ohrabrim sve ovde naše kolege, saradnike da isto to sve oni isto mogu da urade i da njima mesto na Global Rally-u i da zaslužuju i čekove i sve. Tako da, eto, hvala na ovom okupu da možemo da prenesemo svima njima jer oni to zaslužuju. I naravno još jednom hvala mojim saradnicima i vodovima i mojim mentorima i višim mentorima Mariji Boško Buruš, hvala svima. Nadam se da sam uspjela da prenesem koliko sam mogla, ali zaista i poklon i ova čitava ta tehnika koja nama treba u ovom poslovanju, kompanija zaista sve što šalje, to je stvarno kvalitetno i to je nešto što nama treba, to su naši alati za rad. I ja sam se oduševila, samo to otvaranje i gledanje i napravili smo šov u stanu od tih silnih konfeta i svega i taj entuzijazam, otvaranje čekova i gledanje je osjećaj kao da i vi sami otvarate čekov. Baš uspeli su da prenesu i preko ekrana. Mi smo svi bili kao da smo bili, ne znam, visok nivo nekog adrenalina je bio ta 3 dana. Odlično, dobro. Adrenalin pokreće mnoge stvari. Vi ste vaše izlaganje počeli sa vašim mikropromenama. Bogme, ja bih to nazvao ne makro, nego tektonske promene. I mnogo je lepo gledati, pratiti nekoga ko se transformiše i to prenosi na druge ljude, odnosno vi ste sjajan učitelj, imate sjajnu grupu i ja se nadam da ćemo svake naredne godine imati priliku da vas
da vas pozivamo i stavljamo u grupu i osvojača Global Rallya i Chairman Bonusa i još mnogo toga. Svi vi koji ste danas na platformi, odnosno svi naši osvojači, da ste negde putovali kao reprezentativci u sportu, mi bismo vas čekali na balkonu. Znate da je to običaj kod nas, da se na balkonu Narodne skupštine čekaju najuspešniji saradnici. Uzimajući obzir i ekonomsku situaciju u regionu i sve ostale parametre, šesto mesto koje je Mađarska i Južnoslavenska regija postigla prošle godine, odnosno 2020. godine, ja stvarno ne znam kako, ali i divim se svima vama i svima nama na tim rezultatima i iskreno, možda nekad i kažem sam sebi, bolje da nemamo bolje uslove za rad, jer možda ne bismo tako dobro funkcionisali kao u ovim uslovima u kojima sada živimo i da radimo. Hvala vam puno, Slađana. Hvala vam. Nastavite samo sa vašim timom i ne znam, ja stvarno ne vidim nikakvu barijeru, nikakvu granicu, ne samo za vas, nego za sve saradnike. Jeste. Dobro, sad ovako, molim Sonju i Nebojšu Knežević da se odmutiraju. Vi ste, pa ja mislim, jedni od prvih ljudi koji su u FLP-u i prvoborci. Zajedno smo radili i na tržištu u Crnoj Gori i imali smo i imamo još uvek lepe rezultate. Mnogo mi je drago da ste ostvarili ove godine Chairman Bonus kvalifikaciju, da ste dobili taj ček, da ste i sebi i drugima pokazali da je moguće, pa bih hteli svi mi da čujemo od vas kako ste vi to doživjeli. Morate samo morate da odmutirate mikrofon. Mislim da jesmo. Hvala. Evo, prvo će Nebojša da se obrati, pa ću ja. Dobro veče, poštovani direktore, srdačno vas pozdravljam, kao i sve poslovne saradnike iz Srbije i Crne Gore. Još jedan put želim da čestitam svim osvajačima Global Rallya, Chairman Bonusa i drugih posebnih programa. Nas posebno raduje što smo prvi put do sada osvojili Chairman Bonus ček i sa time želim da se zahvalim svim poslovnim saradnicima i korisnicima našeg tima, čiji rad, napredovanje i samim tim sve njihove porudžbine imaju udela u tome. Ja ću ovako ukratko moje viđenje Global Rallya. Ja sam oduševljen organizacijom i realizacijom Rallya, od uvodnog pripremnog dela do trodnevnih aktivnosti. U taj uvodni pripremni deo, što su mnoge kolege istakli, to je ono uručenje poklona pre početka Rallya. Pokloni su divni, fantastični. Jedan od njih i nas dvoje večeras nosimo, majice. Bravo. Tu se zahvaljujem Forever Srbiji na slanju i dostavi istih. Već je malo pre Vlado Jakupak spomenuo, znači Vandu našu fantastičnu, koja je svih ovih dana do subote uveče nas više puta mailom, porukama, čak i poziv kontaktirala oko fotografija da stavi na Facebook Srbije i tako da tako dalje. Oko realizacije Rallya, sviđa mi se kako su predstavljeni novi proizvodi. Odlično, od srca gospođa koja ih je predstavljala, sa žarom i nekim plamenom u temperamentu, u očima i u njenom izlaganju. Takođe, tu su mi se svidjeli napredovanja u celom svetu i postizanje novih pozicija. Bilo je to i kod bogatih država, ali dobrom delu bilo je i kod siromašnih država napredovanja i na više pozicije i osvajanje čekova. Zadnji dan
oko dodele Černom bonusa čeka. To je za nas bilo posebno radostan i srećan događaj, jer nam je prvi put smo ga osvojili. Tu su bili prisutni i naši posebni saradnici i deo naše najuže porodice. Mi smo do sada na više relija, pogotovo evropskih relija, ovi mlađi to ne znaju, koji su bili do 2012. godine, mi smo gledali uživo više puta kako se oni uručuju na bini. Po više sati u toku dana gospodin Rexmon, osnivač i vlasnik, i njegov sin Greg, koji je dosta, da kažem, ti funkcija od oca je preuzeo, oni su po ceo dan na bini stajali od najmanji do najviših čekova. I nekoliko puta sam video osobe koje dobijaju ček, imaju tremu, hoće što pre sa bine da odu, a gospodin Rexmon vuče ga za ruku, vrati se, tu je kamera, tu je fotoaparat, to mora da se ovekovoči i za tebe i za nas kao kompaniju. Tako da te utiske smo gledali sa distance, voleo bih, mogu istaknuti da je to bilo u živo, dodela čeka, to je na drugačiji način doživjela, ali bit će tih prilika. Takođe, tu mi se svidlo, znači kompanija svih ovih godina na različite načine prikazuje dodelu čeka, pogotovo ovih većih, kao što u Španiji bilo pucanje iz topa, pa ono platno na kojem iznos čeka tamo na binu, znači menjalo se dosta toga, a ovde nekoliko primjera sada kod ovih najviših čekova kod našeg višeg sponzora Demand menadžera Mikloša Berkića i Korov Kipa na onaj način koji oni to u privatnoj svojoj formi doživljavaju i koji su njihovi afiniteti. Na taj način je kompanija im na taj način uručila. Što se tiče mene, ovaj u zaključku o mojim utjecima relija bih rekao da je sve bilo odlično. I kao što govorimo i na svim našim seminarima što Forever organizuje u Beradu po Srbiji, što Bračni par Lomjanski organizuju njihove seminare ili neko drugi, uvek kažemo ta energija pozitivna, taj žar, plamen, ako je to bilo subotom seminar, ajmo već od nedelje da se na tome radi. Tako da svima savjetujem i predlažem da navale, što kažu, od nedlje ponedeljka smo to već trebali tako udariti. Od mene srdačan pozdrav, sada će vam se obratiti Sonja. Prijatno. Hvala Nevojša. Pozdrav i od mene za sve, posebno čestitke svim osvajačima Global Relija i Černom bonusa, naravno. I mi smo posebno sretni, jer dugo smo u ovom poslu i uvek je nešto zamalo falilo. Ove godine smo doneli odluku i eto, odradili smo i verujte mi sad kad smo odradili, mogu da vam kažem da to uopšte nije teško, nego samo treba ono staviti sebi za cilj i raditi na tom cilju. I mnogo puta kad neko kaže, ali ja nemam takav tim, ako nemaš, stvori ga, napravit ćeš ga, radi na tome. Posao zavisi, znači, od tima, naravno, ali najviše zavisi od nas samih. Ako ja nešto hoću, ja ću da napravim, da uradim i da stvorim. I mi smo oduševljeni. Kako smo to doživjeli? Pa šta da vam kažem, ova cela pažnja Forevera, to je nešto. Mi smo i ranije doživljavali, osvajali smo evropski relija, bilo je zajedno i evropski global relija i sve smo to mnogo puta doživjeli, ali sada kao Černom bonus, sa prvim dolaskom, sa dolaskom poklona, sa javljanjem iz Mađarske oko linkova, oko kupovine karta, tolika briga kompaniji oko svakog nas je zaista veličanstvena. Neko će da kaže možda, pa dobro, i niste. Da, mi nismo među onim velikim čekovima, to je naš prvi ček. Sigurna sam da će ih biti još i da će biti sve veći i veći. Ali uvek se setim, naprimer, Mikloš Berklić je jedno, mislim da je u Španiji to rekao, osvojio je, znam, preko 400.000, on je rekao, ovo je iznos, koliko god velike da izgleda, ja bi ga dao samo da bi doživio ovo što sam doživio danas na sebi. I sad vam isto kažem, taj doživlje, znači iznos na čeku uopšte ne igra nikakvu ulogu koliko igra, taj doživlje koji vi doživite kada doživite svu tu pažnju, svih tih
poklona. Pa evo, ova udarajka, verujte mi, moje unuci su bili tu, bili su presretni, odjedno mi jedno završilo na ulici, prošao je auto i nije je slomio. Da li možete da verujete mi, tom Snajka juče kaže, mi smo smeli da vam kažemo, auto je prošao, naravno da se ne bi ljutilo i da se slomilo, ali ne mogu da verujem koliko su to pažljivo odabrane stvari, koliko od svih tih konfeta, od to pakovanje, koliko je nama približilo sav taj doživlje. Naravno, bili su tu i moji saradnici koji su mogli da dođu sva tri dana, pa smo imali feštu. U subotu smo imali rođendan našoj unukici Mili i onda i cela porodica, pa ponovo smo morali da otvorimo sve poklone. To je jedan veliki, veliki doživljaj i ja znam da svako od vas može da osvoji. Mi smo, što se tiče iznosa, mi smo još malo ne toliki iznos dobili samo zato što nismo putovali u Australiju, znači za putovanje, koliko je to pažnja, koliko je to predusetljivost. Evo, juče, prekjuče, odnosno, prekjuče šta me je oduševilo, znači svaka ta sitnica koja deluje sitno pokazuje u kakvoj velikoj kompaniji mi radimo, koliko oni brinu svakog saradnika. Zamislite, dobili smo pismo gde piše da iznos čeka obračun, ako što je u dolarima, po trogodišnjem, znači dolar, svi znamo da je pao dosta, oni su uzeli trogodišnji prosek. Tako da smo svi mi na čekovima dobili nešto više novaca nego koji smo po kursu očekivali. Znači, koliko su oni pazili da niko ne bude oštećen zato što je, na primer, dolar. To nije neki veliki iznos, neko je dobio 100, 200 ili 300 ili 500 dolara više, eura više, ali ta pažnja, ta briga o svakoj sitnici u Foreveru je nešto što nas oduševljava. Vanda koja, mislim, čim je proglašen ček da je ona stavila na društvenim mrežama. Sva ta organizacija, naši saradnici koji su se dodatno motivisali, zaista je fenomenalno. Ja sam od sveg srca zahvalna moje Mariji Ratković koja nas je, naravno i Marija Nakić, moram da spomenem Mariju Nakić, ona nažalost je bolesna i evo sad se oporavlja i oporavila se, ali uvek aktivna. Pozdravljam je ako danas gleda, ona je moj sponsor i javljala se i podržavala nas u ovome. Naravno, doktorki Marije i Veronike koja je verovala u nas i nama, pre svega što smo počeli da verujemo sebi da je to ostvarljivo i da to možemo. I svim saradnicima, celom našem timu koji je u fantastičnom razvoju i verujte mi, Janović Dragan je to često na predavanjima govorila, ona je stalno osvajala čekove. Jedan u Foreveru 2 plus 2 nikad nisu četiri. Uvek dobijete nešto više, nešto duplo, troduplo. Kako je ovaj put? Mi smo imali cilj ček od početka. Godinama, nekoliko godina unazad sam htjela da postanem Eagle menadžer. Međutim, uvek je to zavisilo od toga da li će neko od mojih menadžera biti Eagle, pošto smo senior. I prvi put sam ove godine rekla, pa ne, ja ću sad da odradim nešto što zavisi isključivo od nas, od mog non-menadžerskog tipa. Taj rad na non-menadžerskim bodovima, ne samo što nam je donio ček, donio nam i auto program, donio nam sve ovo što poklone. I vidite, radili smo jedno od jednog, ovaj mesec ćemo proglasiti Eagle poziciju. Znači, uopšte nismo računali na Eagle poziciju, ali eto, naša Dragana motivisana od sve nas, mislim da fali još desetak bodova. Danas sam gledala, ona je već igla svaki mesec, ima 60 plus bodova. Tako da uvek imate, radite na jedno, a dobijete jako, jako puno. Znači, 2 plus 2 nikad u Foreveru nisu isto. Sve vas pozdravljam. Samo moram direktora da napomnem još jedno. Imamo osvajača Global Rallya. Mislim da ste preskočili. Trebalo bi da nas obrati. Snežana Kontra. Ona je sledeća. A, dobro, ja se izvinjam. Pošto... Sad ste mi pokvarili šlagvort. Ja, izvinite. Ja se izvinjam. Ne, evo. Pa znači sestrinske linije. Da sam uvek brza. Lepo zapisano. Pa znači sestrinske linije. Da, yes. Da, da. Pa zabrinu. Šta da kažem, doktorka, evo Sonja vas je već najavila, tako da... Evo, jedan veliki pozdrav i od mene. Ja ću da se predstavim,
iz dva razloga. Možda me neki ne znaju. I to je prvi razlog. Ja sam doktorka Snežana Kontra, specijalista sam opšte medicine i po marketing planu senior menadžer u Forever Living. Zašto izdvajam uvek i to ističem? Zato što radim dva istovremeno odgovorna posla i onaj prvi posao je jako težak, naporan i željno iščekujem 19. decembar 2022. godine kada ću otići u penziju i kada ću se u potpunosti posvetiti Foreveru, što znači da nemate limit u tome koliko godina imate i da li imate slobodno vreme ili ne. Mnogi se pitaju, a i ja sam do skora postavljala sebi pitanje, zašto posle onoga što lepog i jednostavno postala sam nezavisan čovek, ekonomski nezavisan čovek sa Foreverom, zašto još uvek idem na posao, nosim vizir, nosim skafander, ne mogu to sebi da objasnim, više i ne pokušavam, ali jedan trenutak je bio ono, konac da li da ostavim posao i da se sutra da ne pojavim, to je kada sam dobila čestitku od Rex Mona za iglo menadžersku poziciju. Imala sam jedan izuzetno stresan dan i onda mi je stigao poklon, donela ga je brza pošta, ja sam ga otvorila i Rex je se zahvalio na toj čestici na svemu što radim u Foreveru. 21 godina školovanja i 30 godina u mojoj ordinaciji i ova teška vremena, niko iz moje firme nije pitao ni jednog lekara može li, kako li je, treba li mu nešto. I niko nam se ni za šta nije zahvalio. A na Global Rally-u smo videli i pre toga koliko puta nam se, koliko se poštuju uopšte saradnici kompanije, na koliko načina je ta zahvalnost priređena. Tako da jednostavno radimo u jednoj velikoj firmi i nije bitno, ako dovoljno želite, ni vreme uvek nađete, pa na kraju krajeva ja sam na jugu Srbije, tako da kažu što južnije to tužnije, ni to nije ono što je prioritet. Što se tiče globala, ja nisam mogla sve da ispratim, ja sam svaka tri dana, ali imam neko klizno vreme, nije važno, ja sam bila srećna s time što sam u grupici mojih saradnika od šestoro njih mogla da ustupim stan gde su oni pratili pa posle meni prepričavali. Ali sam srećna što sam mogla da vidim predstavljanje novih proizvoda jer kompanija je inovativna i ja se kao lekar uvek radujem tome jer znam da je ogromno naučno znanje primenjeno u izradi tih proizvoda i da smo uvek prvi u kvalitetnim proizvodima, bez obzira da li se radi o nezi ili o suplementaciji. Videli smo da dok drugi beleže različite krize, ekonomske krize, pa čak što više i mnogih psihičkih problema, ja to vidim na svom poslu, kompanija beleži rast. Mi smo podelili ogromnu sumu novca, 13. platu, ne može u svetu da se uopšte pohvale kompanije sa tolikim profitom. Tako da i to je nešto što je govori o tome koliko smo jaki i što treba istaknuti pred svojim saradnicima kao jedan motivacijuću činjenicu. Hvala Bogu, u subotu sam bila slobodna pa sam mogla taj treći dan da propratim. Strpljivo sam čekala da svakog dana otvorim poklon. To je za mene neka lepota, bude ispoštovana kako je firma radila. I tog trećeg dana preko Vibera smo uključili kameru i ja imam dva saradnika u Makedoniji koji su osvojili 13. platu. Doktorka, koristili smo tada sve rekvizite koje smo dobili od kompanije za taj dan. I doktorka Roza je otvorila ček. Možda zamislite kolika je to sreća, koliko je bilo tu radosti. I na tom čeku je bilo 12.500 evra, dolara. Mi nismo očekivali taj iznos. I šta je ono što bih sad htela da vam istaknem? Sliku je FLP Makedonija odmah objavila. Mi smo to slikali. Različiti ljudi su imali različite komentare. Jedan od komentara je bila jedna osoba koja je videla, nije fan Forevera, i kad bi ovo videla da mi niste ispričali, ja bih mislila da je to neka prevara. A druga
osoba koja je to videla, pitala je šta ja treba da uradim da postanem saradnik ove kompanije koja deli takvu 13. platu. A ta 13. plata je svih 12 meseci odlaska na posao doktorke Roze u hiruškoj sali nije zaradila toliko koliko je od 13. plate samo u Forever. Eto, pošto je ovako ovaj Zoom malo trajao duže, ja sam se trudila da bude malo kraća, a da opet sa vama podelim neke svoje impresije. Veliko vam hvala i veliki pozdrav. Hvala vama. Vi radite i u Srbiji i u Makedoniji, odnosno radite vi u celom regionu, ali znam da su vam mreže jake, možda i podjednako jake u Srbiji i u Makedoniji, što znači definitivno nema fizičkih granica u našem poslovanju. Tako je. Dobro je da sam to prepoznala. I to je ono što preporučujem i ostalima, da jednostavno, ovo sad poslovanje je mnogo lakše koje je online, zato što zaista možda radite u celom svetu. Ja već imam solidnu grupu u Francuskoj i u Nemačkoj. Nemam nešto mogućnost, odnosno nemam mogućnosti da učim ove savremena društvene mreže i tako dalje, ali maksimalno koristim Zoom. Znači, od prvog dana kada je bilo nema više putovanja, ja sam iskoristila prosvetne radnike da me nauče da radim preko Zooma i intenzivno svake večeri kad dođem kući, ja svake večeri imam obaveznu jednu Zoom prezentaciju i dan danas ne delim na regije. Bravo. Znači, naši ljudi, evo sledeće nedelje sa jednom grupom iz Češke imamo Zoom prezentaciju. Normalno, naši ljudi koji žive, naših ljudi svuda ima. Da. Eto, globalna firma. Ovo što ste rekli za čekove i za sumu koja je podeljena, na samom kraju relija Greg je rekao da kad je preko 18 miliona, odnosno kad su izbacili konačnu cifru koliko je novca isplaćeno na konto svih čekova, Greg je rekao da ne postoji kompanija u svetu iz slične branše koja je isplatila više novca. A to mi volimo da kažemo, pošto ste isto pomenuli da je bilo skeptičnih komentara, da li je moguće i tako dalje. Pazite, ne postoji prevara koja opstaje preko 4 decenije. Valjda bi se pojavio neko do sada koji bi prepoznao neki detalj koji je vezan, pa bi rekao je ljudi, ovo je prevara. Dakle, jedno vrlo čisto i transparentno poslovanje koje je samo zbog toga i opstalo više od 4 decenije. Da, sve je u našem mozgu. Kako različite osobe vide jednu istu činjenicu? Da, ali evo vidite, ovo što je interesantno, ja konstantno gledam, konstantno nas je, evo sad je 97, 96 ljudi. Znači, bili smo maksimalno interesantni i broj učesnika, odnosno slušalaca, pored vas koji ste bili i da kažemo koorganizatori, nije opao. Znači da je tema jako interesantna. Moja greška, priznajem javno, što se tiče limita platforme, to ću već večeras da promenim. A ja bih samo hteo da vam kažem još jednu stvar, to je neko moje lično viđenje, pošto sam i pre FLP-a imao priliku da radim u nekom drugom sistemu koji je bio mnogo, odnosno ne toliko fleksibilan, a i paralelno sa Foreverom radim još u nekom drugom sistemu zbog neke ljubavi i akademskog, odnosno obrazovanja koje imam u toj branši. Mogu samo da vam kažem da nigde nećete dobiti priznanje za sve ono što radite kao što ćete to dobiti u Foreveru. Koliko god da ste pametni, lepi, načitani, elokventni, uvek će se pojaviti neko ko neće vrednovati vas kao ljudsko biće i vaš trud zbog sebi potpuno nepoznatih i nebitnih razloga ili čisto iz neke sujete, ali definitivno, i stojim iza toga, priznanje koje svako dobije u Foreveru od povlašćenog korisnika, od apsolutnog početnika do dijamanta u našoj regiji, odnosno trostrukog dijamanta u celom svetu, takvo priznanje može samo u Foreveru da se dobije.
ja stojim iza toga, voleo bih da ako ima neko ko bi imao argument protiv da ga kaže javno ili da večno ćuti, kao što ide u onim zavetima kad se venčavamo, ali definitivno je ovo jedna sjajna kompanija koja ima samo jedan problem, a to je da ljudi ne vide širok spektar delovanja bilo kad su u pitanju suplementi i bilo kad je u pitanju ona čuvena bolest paranemija, dakle para nemamo za sve šta bismo hteli u životu, podjednako može da se leči jedno i drugo, odnosno da se tretira. I evo, ja sam čak tokom svih vaših izlaganja ovde i pisao sebi neke beleške. Videli ste da je bilo kvalifikacija na svim nivoima u celom svetu. Iako je kriza u celom svetu, narod se trgnuo pa je radio da bi omogućio sebi i svom okruženju bolji život. Videli ste da je bilo je i novih menadžera i svega i svih nivoa iznad toga i dvostrukih i trostrukih dijamanata. Videli ste Japance šta su radili. Mislim, posebna priča, da ne ulazimo sad u filozofiju japanskog života, to je, ne znam, mislim da ne vredi uopšte, ali jedna disciplina i posvećenost koja su upravo donele rezultat, ali ta disciplina i posvećenost mogu da donesu poslovni rezultat ne samo u Japanu, nego uopšte i kod nas u državi, a svi večerašnji učesnici seminara su vam rekli da su bili posvećeni, da su bili vredni, imali su svoj cilj i radili su, što znači da i u uslovima u kojima mi živimo i radimo i u ovim granicama naših država, da je to moguće. Tako da, hvala vam svima još jednom, ne znam šta bih rekao, verovatno bi se, evo naježio sam se i sad kad pričam, jedva čekam da dobijemo priliku da organizujemo, evo danas sam bio na vezi sa Marlenijanumom, te oni nešto iz pasivnog prelazi u aktivan režim, uglavnom neki termini su već rezervisani, ako sve bude u redu, ja bih već polovinom juna pravio neki seminar uživo, ako bude sve to moguće, a stoji nam i godišnjica firme. Ne znam, da li ima još neko nešto, evo gledao sam i pitanja, praktično na sva vaše izlaganja nije ni bilo pitanja, poruka je vrlo jasna, kompanija je tu, mi samo treba da provučemo sve kroz neke filtere i da iskoristimo sve što nam nudi marketinški plan Forever Lean Products-a, a to je da kroz jedan rad i jednu aktivnost ostvarite nekoliko vrsta nagrada i popularno nazvani autoprogram, odnosno podsticaj kupovine automobila i putovanje i chairman bonus i global rally i eagle poziciju i još mnogo, mnogo toga i to sve da radite sa ljudima sa kojima vi želite da radite u vremenu i u prostoru koje vi određujete i na način koji ste vi izabrali, dakle, zaista je sve moguće. Hvala vam još jednom, evo, 99 ljudi konstantno. Hvala vam još jednom na vašem vremenu, evo, pričali smo skoro 2 sata, kao da je 5 minuta, znači da smo bili interesantni jedni drugima. Ja u ime kompanije obećavam da ćemo mi svi zaposleni dati svoj maksimum da svima nama bude idealno poslovanje i da ćemo vrlo rado, čim se stvore uslovi i okolnosti, organizovati neko druženje bilo gde, samo da se malo pokrenemo, da se zagrlimo, makar i s maskama ako treba, ali smatram da smo se svi zaželeli druženja i jedne vrlo zdrave i vesele priče, a to je uopšte Forever Lean Products. Hvala vam puno. Ako se još nešto naknadno javi, zovite, pišite. Da, snimao sam seminar, evo, sad ću uskoro, odnosno završit ću snimanje seminara, to onda mora da se renderuje i čim bude dostupno, okačit ćemo ga na YouTube, tako da dobit ćete link sa
za gledanje večerašnjih seminara. Još jedno izvinjenje za tehnički limit i izvinjenje doktorki Ratković što se putem telefona uključila, ali smo ipak imali priliku da je čujemo. Hvala vam svima, čujte se i radujem se nekom narednom viđenju u nekim boljim zdravstvenim uslovima. Do tada sve najbolje vam želim. Prijatno. Hvala.